sam vas i na nas dvoje, bre, šta hoćeš više? Pa nismo ništa uradili, ja se ne mešam. Nismo verde, ne mešam, bre. Šta, da nismo uradili? Kakav retar, ja vreme čutim baš zbog toga. Ja pripam, Sanja, nemoj da me teraš, da iznesem sad sve u javnost zato što si toliko bezobrazna. Ovo ti najozbiljnije kažem. Evo, usrala sam. Razumeš? Znači, nemoj da me teraš. A ti ljudi koji te štite i koji te pričaju i misle da nismo drugari ili šta god, ti si mene usrala i ugovnala 5 meseci. Ti si se po meni popišala. Ti po meni. Imamo neki poseban odnos, nama je lepo. A ne, nismo u vezi. Ja imam dečka, ja ga volim. Pa šta sam ti ja onda? Pa ker, to sam ti ja. Ker, ko ide, trči, iskoristavaš da ti je lepo. To se ja teram, da ti trčiš za mnom, da ja teram. Ne, što me ne šutaš, što kažeš, neću s tobom ništa. Što, kome ja pravim godišnicu svakog 28. Kome ja kupujem poklone? Kome ja pišem pisam? Mojoj mami? Ja sam ja sa mojom mamom u vezi. Nemo da mi se deraš.